Куштову, Црикула сина щиту. Нит є ліпша рочена от мами, от какої наше ліпи рами. Нит є ліпша віджена у пуку, ні у єдном турском паша луку. Причало се све до Сарајева, што је била дива Грабовчева. Су разгодна природне лепоте, за коју је смртне мила оте. Јер погину ударом канджара, од копчића турског зулумчара. Половино минулог столећа, па се народ и дан данас сјећа. Кад је ова лјепотица била и свој калеш белимом испила. Због морале кршћанске врлине, на врх врана високе планине, 20-ту ухвати годину, допаде се једноме турчину. Који жели под сваку цијену себи диву узети за жену, јер је била врсна лјепотица, а по званју влашка чобаница. Ћерка Луке Зукићева кмета, који неће турчина за зета, већ да тражи муслиманку жену у беговском роду и племену. Али турчин израсто не хаје, већ за дивом насило пристаје. Први сусрет био је адреса, ја сам Тахир Копчица Купреса. Син богатог Џафер Копчић бега, од њих свију најбогатијега. Па ме бабо одгоји јединца, као млада султанова принца. Па се сада оженити жели, да се цио беговат весели. Беговицу муслиманске вјере, по ћејфу бабе и матере. Слушај, диве, ти си цура фина, какве нема турска царевина. Све сам благо проша до Ирана, ал не види згоднијег исана. Ни тлахинје, ни ти муслиманке, као тебе влахинје чобанке. Твоје лице играво око, у срце ми утони дубоко. Па ти жели муштерија бити, и уговор с тобом направити. Кад је дива разумила бега, муштерију првог и задњега, и његову дварачку тему, за њу није тражила дилему. Већ турчину дрекну громогласну,
Oj, Turčine, sve je meni jasno. Da me voliš i za menom žudiš, da mi svoju žarku ljubav nudiš. Sve što nudiš nisu strašni grisi, ali beže moje vire nisi. Ti si Turčin, a ja sam kršćanka, zato doći ne može do braka.